Dobar dan, dragi prijatelji. Evo, dan posle plus 15. Danas po prvi put od početka maltene ove epidemije, pandemije, bez žrtava, znači može da se slavi. Evo, ja već naručio drugu kafu, ne bi li to proslavio. Jer sam već danas za ručak popio jedan refošk. Refošk je nešto što realno prosečan Srbin ne bi mogao da pije. To je vino tipično za Sloveniju. Vrlo kiselo. Oni iz nekog razloga to piju sad. Sećam se jednom ja pre par godina u Ljubljani. Pitam šta ima od vina u kafiću. Kaže on, pa ima ovo normalno i neko, ne znam sad ja šta je bio, kabernet, neki ono, i ima refošk. I ja kao, da ja probam taj refošk. Kaže mi, konobar me gleda, vidi da nisam Slovenac. Kaže, nemoj. I ja stvarno preskočih tad. Međutim, posle sam ga jednom probao i jeste gadno, mislim gadno. Nije sad to da ne znam šta da je gadno, ali nije realno, mislim, ko je naviko na fina vina, nije to to. Mislim, i ko je naviko na bilo kakva vina, nije to to. Međutim, da li ja zato što imam sad tu neki slovenački gen ili ono, meni je to okej. Okay. I kupim ja sad, kad sam zadnji put bio u Sloveniji, jednu flašu, čak i luksuzno pakovanje. Ali tu flašu čak ni ovaj Vivino aplikacija ne može da prepozna. Mislim, pravi je vina Koper. Koper. Velika vinarija i to sve, ali ne znam zašto. Vivino do sad mi je prepoznao skoro svaku flašu na koju sam naleteo. Danas, istina, nije jednu malu domaću vinariju, ali dobro, to je sad stvarno, tek je počela ta vinarija, možda zbog toga, nisu još kačili ništa. Tako da, eto, sad zašto sam počeo tu priču o vinima, nisam o tome ni hteo. Hteo sam da pričam o pecaroši. U stvari, pričao sam dva prethodna videa na engleskom o strastima, kako su strasti. Kad ovaj čovjek ima strast za nešto, kako malo šta može da ga spreči, da to, kako bih rekao, realizuje svoj naum vezan za tu strast. Sećam se još kao klinac, naravno šta će klinci da imaju nego strast ka kompjuterskim igricama. I to je bilo, to je išlo do neslučajnih razmjera. Pa ja imao sam drugara koji je bukvalno, pošto sam ja bio jedan od retkih koji je imao računar, u stvari verovatno sam prvi u Jagodini koji je imao personalni računar. Čuveni ZX Spectrum 48K. I onda sam bio glavna zvezda u kraju, a i šire. I imao sam jednog drugara koji je isto zaluđen, neću da pominjem ime, znaju ga svi u Jagodini. I on je bukvalno, znači ta naša strast je išla dotle da je on bukvalno probudi se, ja ne znam koliko rano, jer tad moji matori su radili u fabrici kablova u Jagodini, industrija kablova Svetozarevo, pa posle industrija kablova Jagodina, mislim fabrika kablova Svetozarevo, FKS je bilo, pa onda IKS, pa onda industrija kablova Jagodina, više menjalo to malo ime. Uglavnom, on, rano su oni odlazili na posao, baš nešto rano, tad se radilo nešto od 5, od 6, više ne znam ja. I sad on, ja prepodne idem u školu, a ovaj moj drugar, znači, ustane ne znam koliko rano, sakrije se tu pored naš, ulaza u našu zgradu, ošmeka kad moji matori krenu na posao i onda dođe kod mene. Mi odigramo tih sat i po pre mog odlaska u školu ujutru, znači u jutarnju, ma kako, sat vremena možda. Do sad možda mislite dokle je ta strast. Pecaroš, pričao sam onda o skijanju, o vožnju motora i tako dalje, ko hoće možda pogledate video. Naročito ta vožnja motora u Atini, čak i ako je to običan skuter, to je iskustvo koje nosi. Mislim, sve te strasti su na neki način vezane za adrenalin, osim pecanja, baš sam teo da pričam sad o pecanju. Tako da pecanje mi, meni lično nije baš najjasnije, osim te relaksacije, tog kuliranja, te tišine, vezano za onaj moj prič, vic o oralnom seksu koji se na kraju ispostavio da je o tišini. Kako muškarci u suštini samo traže tišinu.
Elem pecrši, znam nekoliko viceva o pecrši. Išao sam par puta na pecanje, nisam neki, mislim, par puta u životu, to je smešno. Ali znam neke ljude koji su strastveni pecrši i to ume da bude isto čak do nivoa bolesti, bi moglo da se kaže. Ali ima dva vica od kojih je jedan baš mnogo, mnogo gadan. Njega ću možda da ispričam jednom prilikom, ali to je baš jedan od najgadnijih viceva koje ima samo jedan gadni koji sam znao, onaj, daš onaj crni humor najgori. A ovaj drugi nije tako strašan. Pecaju dva pecaroša, sad jedan vadi neku ribu, a ovaj drugi ništa, naravno ništa gore, od, mislim, veće sto, to je najgore nešto može se desiti, naravno tom drugom koji ništa ne peca. I šta će na kraju, ustane, ode do ovog susednog kolege, pita ga, kako bre ti to pecaš? Pa kaže, sve je u mamcu, jebi ga, mislim. Pa dobro, kako, gde nalaziš, ma ja kupujem na Amacu najbolji prodavnici. Ma ne, ne, kao ja ne radim tako. Ja uzmem bateriju, ono, 4,5 volta, tako sad više te nema ni tih igračaka, čini mi se, sve je sad toliko umanjeno. Ranije su te bile igračke koje su koristili te baterije od 4,5 volta, to su praktično one spojene 3 od 1,5 volta, nije ni bitno. I kaže, ja to pobodem u zemlju i tu na to izlaze crvići, ko ti crvići, to je vrh. I kaže, stvarno. Krene on tako, odu da oni i ne vide se neko vreme. Tek posle par meseci pojavljao se ovaj drugi pecaroš, taj kome je ispričao kako dolazi do mamaca i sav u gipsu, ali ipak došao do peca, šta će. I ovaj ga pita, pa šta je bilo? Ništa, brate, nemoj da me pitaš, pa šta kao, i krene da priča, pa ništa, poslušao ja tvoj savjet, pobodem ja bateriju tu u ovoj zemlju, krenuo da izlaze crvići, pa sam ja krenuo da radi riba, nema šta, super ovo ono, međutim, malo to meni sad, nađem ja onu bateriju od 9 volti, pobodem nju u zemlju, krenuo da izlaze gliste, onako malo veće, ja to na udicu, to je išlo, brate, riba, ono, veći primjerci, nema šta, već to delo je ozbiljno. Međutim, beše i to mi nekako malo beše. Nađem ja akumulator od kamiona, pobodem njega u zemlju, krenu da izlaze rovci. Znaš kakvu ribu pec, pa to su sve kapitalci, bre, na te rovce se pecaju. Ali beše i to meni malo. Pogledam ja gore, vidim žice od dalekovoda. Ja šta ću nego uzmem? Popnem se na ovaj stub da skinem te žice, da ih pobodem u zemlju, pa kaže da vidim šta, koji će mamci onda da izlaze, mislim, ko zna šta će to onda tek da bude. Pa kaže, pa šta bilo, tu bila struja, si pao sad. Ma jok bre, uzeo ja te žice, pobio u zemlju i kad izađe treća smena trepče, ubiše me ko pičku. Da, za one koji malo mlađe, treća smena Trepče, znači rudnik Trepča, bla, bla, bla. Da, eto, ali ovaj drugi od pecarošima stvarno, znači, ne bi smeo da ispričam ni za živu glavu, dok me neko ne podmiti nekim dobrim alkoholom. Eto, toliko za sada, pa vidimo se uskoro ponovno.